Svedoci smo poražavajuće statistike kada su u pitanju oni najmlađi članovi našeg društva. Sistemski pregledi i istraživanja pokazuju da se svega 13% dece bavi sportom. O ovom alarmantnom podatku sa svojim gostom razgovara moj kolega Nemanja Đorđević. Tako je, Veljko, hvala ti. Pa pre svega mislim da je blago rečeno da je ovo alarmantan podatak, da smo došli do toga da je svega 13% onih najmlađih u ovom trenutku fizički aktivno na bilo koji način. Sa tim u vezi gost Tanjug televizije ovog prepodneva je gospodin Miroslav Marković, predsednik saveza, Srpskog saveza profesora fizičkog, inače po vokaciji logično profesor fizičkog. Pre svega, dobar dan i hvala mnogo na izdvojenom vremenu i razgovoru na ovu veoma važnu temu. Hvala vama na pozivu, bolje vas našao. Da krenemo baš od ove statistike. Kako smo, sad to je mnogo široka tema, ali šta vi vidite kao glavne uzroke toga da smo došli do toga da svega 13% dece u ovom trenutku je fizički aktivno na ovaj ili na onaj način? Tu moram malo da vas korigujem. 13% dece se bavi sportom sistemski. Mnogo, mislim, fizički aktivno negde oko 50%, ali ljudi različito tumače fizičku aktivnost. Mi smatramo da dete fizički aktivno ako izađe napolje i prošeta se. Ali to nije fizička aktivnost. Fizička aktivnost zahteva određeni obim, određeni intenzitet. A zašto smo do toga došli? Pa evo, ovaj savremeni način života, upotreba savremenih tehnologija dovela je do toga da se deca sve manje kreću, a sve više koriste mobilne uređaje, kompjutere i počeli su da žive, kako bi mi rekli, sedentarni način života. Malo se kreću, a puno su za računarima i telefonima. Sad, obično kako to biva generalno u svim društvima, posebno u srpskom narodu kao takvom, moje sledeće pitanje je ko je kriv? Da li su to roditelji kao neko ko najviše vremena provodi i usmerava svoju decu, a kasnije od 7. godine i sami profesori i ceo školski sistem u našoj zemlji? Redosled je dobar. Znači, dete kad se rodi, ono ima težnju da se kreće. Znači, to je nešto što je nama urođeno. Prvo koga sputava u kretanju jeste roditelj. Znači, često srećemo po parkovima gde, nažalost, imamo sve manje dece, roditelji koji kažu, ej, nemoj da potrčiš, oznojit ćeš se, pazi, pašćeš, a ne shvataju da upravo to trčanje dok je dete malo i ti padovi razvijaju kod dece kako inteligenciju, tako i mišiće, kosti i druge, da kažem, organe u organizmu. Osim ove spomenute statistike, ono što je meni i generalno našoj redakciji privuklo pažnju i donelo do toga da donesemo odluku da vas pozovemo u goste pre svega, jeste jedna vaša izjava koja je meni sjajna. Kao dete sam dobar deo detinjstva proveo na raznoraznom drveću, da se tako izrazim. A vi ste decidirano rekli da je, sada se ne bavimo procentima, verujem da ne postoje tačni, ali deluje mi da je jako, jako mali procenat dece koji u ovom trenutku uopšte umeju da se popnu na drvo, a kamoli nešto drugo. Znate kako, to je moja rečenica koju smo koristili kada smo tražili primere baš za nove predmete izborne programe u osnovnim i srednjim školama. Tražili smo kako da podstaknemo decu da baš izaberu taj predmet koji se zove sport i zdravlje ili igranjem do zdravlja. Pa onda smo našli jedan dobar primer gde su neki naši istraživači, profesori fizičkog, moje kolege i kolege s fakulteta, došli smo do podatka da gotovo 92% dece ne ume da se popne na drvo, a da im je dato pritom najprostije drvo gde jednostavno imaju i tačku oslonca i dobar hvat, jednostavno nemaju tu, da kažem, razvijenu motoričku inteligenciju da su u stanju da se popnu na drvo. Vidite da danas imamo ove penjalice po parku i da su one uglavnom prazne, a na drveće ne vidim da se više iko penje. Mi smo nekada, kao što vi kažete, i pod znacima navoda krali kruške, trešnje, jabuke. Nažalost, toga više nema. Nadao sam se da nećete imati tačan podatak, ali ovih 92% zvuči još više poražavajuće. Sa jedne strane, jeste to sve, tok modernog društva je doveo do toga. Imaju i roditelji svoju ulogu. Ovo što ste spomenuli, konkretno i za drveće, ali i za igrališta, evo ja sam dobar deo svog detinjstva proveo u novobeogradskim blokovima gde su baš zastupljena ta i dečije igralište i tereni. Sada kada prođem i evo baš pred vaše gostovanje, juče kada sam se vraćao sa posla, prolazim kroz kraj gde trenutno živim i vidim da su tereni prazni, da nema, prosto nema dece. Daleko od toga, ima dece koje se igraju, ima
roditelja i dalje koji izvode svoju decu, ali ja se sjećam u moje vreme, a ja nisam nešto mnogo mator da kažem da je to bilo mnogo, mnogo davno, nas prosto je bilo jako teško ubaciti u kuću i morao si da čekaš, ako izgubiš partiju, da li bio fudbal ili košarka, morao si da čekaš red sigurno 45 minuta, sat vremena da ponovo dođe red na tebe. A sada smo došli do poražavajućeg opet trenutka gde prosto nema dece koje se bave sportom na tim terenima između zgrade. Jeste, to je generalno veliki problem. To je uglavnom dovelo do toga što deca, pošto je sport i svaka fizička aktivnost luči određene hormone zadovoljstva i izazivaju to zadovoljstvo kod dece i učesnika. Nažalost, ti hormoni mogu po znacima da se lažno luče kada dete odigra neku igricu ili više vremena provede na televiziji. Znači, na televiziji, znači, potrebno je duplo više aktivnosti da bi se to što je dete izlučilo, te hormone endorfina, dopamina, te hormone sreće, kako ih zovemo, da bi se oni stvarno potrošili, potrebno je duplo više aktivnosti na polju. Znači, jednostavno, deca zadovolje svoju potrebu po znacima navoda za virtualnim kretanjem, kroz igrice, kroz gledanje određenih sadržaja na televizoru i zbog toga im jednostavno ne osjećaju više potrebu da trče, da se igraju na sportskim terenima. Kako to možemo sprečiti? Možemo sprečiti sistemski, tako što ćemo kroz sistem obrazovanja uvesti veći broj fizičkih aktivnosti za učenike. Mi kao Savez zajedno sa Ministarstvom prosvete, sporta i zdravlja imamo sad veliki projekat 5 časova fizičkog vaspitanja, odnosno svakodnevna fizička aktivnost kod dece. Trudimo se da što veći broj škola stimulišemo da zabrani upotrebu mobilnih telefona tokom nastave, kako bi se deca bavila više sobom, kako bi se igrala, došlo određenu socijalnu interakciju koja se izgubila. Vi sada na velikim odmorima isto imate sliku da se deca ne igraju, već se igraju mobilnim telefonima. Nekad stiče mi utisak da komuniciraju umjesto da pričaju, oni komuniciraju, dopisuju se putem poruka. Tako da je na svima nama odgovornost i na državi i nama kao roditeljima da od što kasnije decu uvedemo u taj svet tehnologije i tog virtualnog sveta, virtualnog života. Mi ne možemo to izbeći, mi čak, ali možemo okrenuti taj virtualni svet u njihovu korist, tako što ćemo udružiti fizičku aktivnost i, da kažem, te savremene tehnologije. Sve više postoje zemlje u Evropi i svetu koje koriste mobilne telefone u svrhu fizičke aktivnosti. Znači, deca koriste mobilni telefon, dobiju određeni zadatak, preko njega, kad odrade taj zadatak, mobilni telefon, na primjer, daje im neku nagradu ili nešto i, ne znam, čak postoje i društvene odgovore kompanije koje decu koja postigla najveći uspeh tokom sedmice, nedelje, meseca i nagrađuju. Postoji jedan veliki projekat, evo to mogu ekskluzivno da vam kažem, koji se održava takođe pored ovih 5 časova, jedan veliki pan-evropski projekat, zove se Moving School Challenger, aktivne škole izazov, gde u Srbiji učestvuje 10 najvećih škola iz svakog regiona, gde dete svakog mjeseca, u stvari škola, dobija zadatak šta treba da ispune deca. Deca kroz određene aktivnosti ispunjavaju te zadatke, da li je to zdrave kalorije, da li su to zdravi kilometri, kroz određene izazove, određena kretanja i onda jednostavno tako im polako usađujemo naviku da i zašto je jednostavno bitno da se kreću. I meni je drago što je Srbija jedina zemlja članica izvan Evropske unije koja učestvuje u tom projektu i također mi je drago što Savez i ministarstvo je prepoznalo i jednostavno uvažilo našu inicijativu desetogodišnju koju se trudimo da se poveća broj časova fizičkog vaspitanja kako bi se deca od malena navikla da se bave sportom. Odgovorili ste mi, hvala na ovoj ekskluzivnoj informaciji, odgovorili ste mi na moje sledeće pitanje. Nadao sam se da postoji neko sistemsko rešenje i sjajno je čuti ovako nešto. Opet se vraćam na svoj lični primjer i na moje detinjstvo. Ja kada sam bio u osnovnoj školi, da uzmem nju kao reper, jer je srednja škola nešto potpuno drugo, uvek ako je fizičko bi bio peti čas, kada bi se gubio šesti čas, mi bismo spajali samo inicijativno. Iako smo posle tog petog mogli da idemo kućama, mi smo ostajali ceo taj šesti da igramo fudbal, košarku, šta god, a neretko i nekoliko sati posle toga. Da li deca, evo, vi ste konkretno, barem, mislim da nema boljeg sagovornika na tu temu, odmor provode tako što se, nažalost, dopisuju umjesto da pričaju između sebe. Da li se barem i dalje raduju tom nekom timskom sportu? Da li dalje ima onih kojima je fudbal, košarka, odbojka preča od mobilnog telefona i provođenja vremena? Ako ćete iskreno da vam kažem, tu je negde procena dosta pao. Možda mogu da kažem, eto, 50% dece
da, raduje se tome i kada pitamo i kada istražujemo koji je predmet najomiljeniji, ranije je to bilo 90% do 100% da im je fizičko vaspitanje najomiljeniji predmet. Danas polako taj procenat pada, ali i dalje je fizičko vaspitanje u vrhu. Sad, da li je to zbog samog, da kažem, načina rada na tom predmetu, što se deca osjećaju slobodno, ili je već nešto drugo u pitanju, to je već pitanje malo i za psihologe, ali moje lično mišljenje je da se deca više ne raduju u fizičkoj aktivnosti kao ranije, a pričali smo malo pre koji su razlozi zbog čega je do toga došlo. To je možda i strašnije od svih ovih procenata i svega ovoga što smo do sada izgovorili. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Nadam se pre svega da kada budemo vodili sledeći razgovor da će ove brojke biti mnogo bolje i da će ovaj projekat, a verujem i druge brojne aktivnosti koje vi zajedno sa svojim kolegama i savezom planirate, doprineti tome da u mnogo vedrijem tonu i sa mnogo više optimizma za budućnost vodimo naš sledeći razgovor. Imaćemo uskoro, već u maju mesecu, krajem maja meseca, prve informacije. Uradili smo testiranje za ovaj projekat 5 časova u septembru, oktobru i imaćemo sad u maju relevantne rezultate i onda možemo izaći, eto, ekskluzivno na vašoj televiziji sa novim podacima. Onda smo se sve dogovorili, znamo kada nam dolazite sledeći put. Hvala vam mnogo još jednom na ovom razgovoru, baš je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama. Hvala vama puno.